Vi ste došli, kako da kažem, da snimate ovaj događaj. Tako je. Iz kakvih medijskih kuća ste, molim vas? Insider produkcija, dobro. TV Prva i napolju su izašle kolege sa N1. Dobro. Gospodo, ovaj događaj se vrši isključivo uz akreditaciju. I to je bilo najavljeno i to je bilo prosleđeno apsolutno svim novinarima. Akreditacija se izvršavala preko, kako da kažem, službi NIS-a. Zašto našoj redakciji nije poslat taj poziv? Ni našoj nije poslat poziv. Gospodo, mi imamo vrlo ograničen prostor. Vrlo ograničen prostor i za sada imamo, kako da kažem, svega 6 kamermana koji mogu da snimaju. Vi niste pozvali dve nacionalne televizije za koje ja radim. I ni prvu, ni B92. I mislim da to stvarno nije u redu. I pritom je po srpskim zakonima zabranjena diskriminacija medija. Gospodo, ovo je teritorija Ruske federacije. Kao što vi dobro znate. To poštujemo, ali nije i ovde se, ovde se ne radi o diskriminaciji. Ovde se radi o tome da mi imamo ograničen prostor. Ali ovde i možemo... su zvaničnici Srbije. Jeste. Koji nisu došli u privatnu posetu. Jeste. Ali mi određujemo način akreditacije. Akreditacija je bila završena, vi niste se prijavili. Ne, mi nismo dobili poziv na ovaj događaj, o tome se radi. Mi smo dobili juče... Mogu ja sad? U redu, izvolite. Hvala vam. Mi smo juče dobili najavu u 4 sata. Danas saznajemo da su akreditacije bile do 3 sata. Pa sad kako možemo da verujemo da nismo diskriminisani? Gospodo, kao prvo, ja ne znam kako ste dobili tu najavu. Odakle ste dobili tu najavu? Agencija Beta. Dobro. Agencija Beta je najavila događaj, ali ona nije najavila poziv za sve medije za ovaj događaj. Znači mi nismo pozvani. Jeste. Zbog čega smo diskriminisani? Vi niste diskriminisani. Mi smo određivali standardno televizije koje obično prate ovo dešavanje sa hramom Svetog Save. Bilo je izdogovoreno da može da stane svega ne više od 5-6 kamera. I za sada već je prepun prostor. Mi nemamo fizičkih kapaciteta da oni tamo se raspoređuju drugačije. U redu, mi smo privatna produkcija, ali kako dve nacionalne televizije smatrate da ne prate događaje oko gradnje hrama Svetog Save? Tako se dešava, gospodin. Da, ali to nije logično objašnjenje, izvinite. Izvinite, gospodo, ali to jeste objašnjenje koje postoje. Ali nije logično. Šta da kažemo? Pojedini novinari nisu mogli da uđu unutra, a srpski zakoni brane diskriminaciju medija. Izvinite, ali ja zaista nisam organizator ovog skupa. Ja sam pozvan kao i vi. I još sam trčao s puta da bih stigao ovde. Mislim da svi treba da uđu ovde. Načelno, jel bi trebalo svi da poštuju srpske zakone? Jel hoćete da me pitate nešto o ovom događaju ili hoćete da vodimo neku raspravu? Dakle, ne mešam se u to, žao mi je ako vas neko nije pustio, ali pitajte onoga ko vas nije pustio. Pa valjda će sada skoči u vašu odbranu, znači udruženja novinarska, pa